Ahaha! Fruška gora, živjeti se mora, tvrda je zemljina kora. Ja ću da pijem pivo, a vreme je sivo. Lep je dan, sunčan, a ja oblačan. Nije konačan, mi radimo više nego ikada. Možda ćemo ići, doći do džihada. Svi treba da se vole, ali treba da imaju keša, da bi imao dobro veša. I odeš u butik, ona te gleda, ona ti se kao, mislim, tebi preda. A danas je sreda, četvrtak, petak, izuzetan, dan za metak. Idemo u klub da igramo nešto, to je mnogo vešto. Ti si bila na bal vampira, a ja gledao Blade, ko da to je okej. Okay. Ono okej, okay, jebe vampire. Ko neke, brate, mislim debile, a oni hoće da ga jebu, a Blade ih jebe i volim tebe i sebe i stiropor u zidu i volim parket kada se digne i ono, brate, ja imam lovu i kažem, zezanje, nosit ću, brate, ako treba busfalter. Jebi mi mater kada dođe oni na šalter i ja imam dan malter. I oni, brate, budu u betonu, k'o da su bili oni u nekom tonu. A ja bio u disco tonu, teo da izdam ploču i kasetu, a u stvari imao sam sebi setu. Oni hoće da ja budem deo lažnog sjaja, a meni kao do jaja. Evo ga Uskrs, brate, farbamo jaja, a brate, jebena mater ovaj sistem do kraja. Ovaj svet je loš, baci loptu u koš. Ako budeš protiv sistema, onda si, brate, kao neki kreten, kao ti hoćeš drugačije da razmišljaš. A svi isto razmišljaju, ako ti razmišljaš drugačije, onda si lud. E, neka sam lud, a neću, i neka sam u blud. I neka, o, kako pozvoni, je lepo biti glup. Dole glavu pasi travu, čuti glupsi nisi u pravu, kako je lepo biti glup. Svajamo se po prašini, niko ovdje pojma nema, da smo davno u mašini, da smo davno u mašini, kako je lepo biti glup. A Riba Čorba je to stvarno objasnio, a oni kažu da on kao ružno govori, u stvari ne govori ružno, nego istinu govori. A istina je surova, kako kaže ono, gradska čistoća, ono, ispred Svetog Marka crkve, čistači u žutom, ulice su prali. A ja sam bio mali.